Pa vruće, opalilo sunce. Я тебе возя. Pa da, pa nema, tu nema ništa lišće. Ovo definitivno je, ali ovo kao N. Možda majka napisala Brana. To će da, kako drvo bude raslo, to će da se još više i više stiče vremena. Pa da. Evo Bozjak. Pa zašto snimaš ovo? Što se muci? Što? Pa bre. Dobro. Sasvim je dovoljno. Pričam starca, nešto pozva me, pa pođu ovdje do luga. Zdravo, Danio. Da vidim, rekao da vidim detaljima kako stanje šta. Tako. I tako je, znači... Pa lijepo vreme malo, pa ajde prošetamo. Dobro, valjda, rekao.
Дивися. А що ти замірав? Да. Ja sam to radila. Pregi sa leve strane, pošto ima ovdje rojine. М? O, ja nisam. Ti stav. Va? Da ga Я го снімемо. snimaš. Ну. Fotografišeš babu. Там je strela. Де?